Veliki šef poslao je pismo u Belu kuću, a ovonedeljni vođa Mateja Matijević okupio je zadrugare oko crnog stola i počeo da čita. Dragi zadrugari, ovim vas zvanično obaveštavamo zbog vašeg zdravlja da je sutra zbog čišćenja zabranjeno kupanje u bazenu. Pozdrav veliki šef, glasilo je pismo, a zadrugari su bili vidno razočarani jer ovo nisu očekivali.